Что делать? Ja sam kriva. Sam je dopustila ovaj niko drugi. Zato sam rekla na početku, ne znaš šta će biti, ne znaš šta će se dešavati. Ono što sam osjećala napolju, ne može se meri s ovim sad. Što je normalno. Ja sam te pustila opet u svoj život. Ne u toj meri, ne osjećam tako, ali to je to, ali nemoj da me žališ, niti da ti bude krivo, niti sam ja ljuta na tebe. To si ti, to je tvoja uloga ovde i ja to moram da shvatim. I shvatila sam, ali opet, eto. Nema veze ni sa kakvom brojom. Nebitno je skroz, znači nebitno. Izabrao si, nema veze. Znači, neću da se ljutim, pustim samo da se skuliram i to je to. Nema veze ni sa kakvom ulogom. Nema da mi pričaš o tome, zato što još više me razumeš što povređa i boli, zato što znam da nema veze s tim i molim to da nema i hoću da idemo da bežim, skloni se.